I pozdrav, srdačno dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo YouTubers Life. Znamo da kažem, ili život YouTubera. Ali, Senovci, ovo je novo. Znate svi, bavimo se sada muzikom. Da, i Senovci, kao što vidite, imamo 783 suba, 2994 pregleda na našem kanalu, što je ekstra. I hvala mi, Senovci, što ste podržali prvi klip što se tiče novog update-a. I rekli ste mi da snimam i dalje, znači hvala vam puno na tome. Nadam se da ćete i ovaj klip podržati kao i prethodni. Tako da, i Senovci, neće da gubimo vreme, idemo odmah dalje. Ajde, idemo prvo malo da jedemo. Da, neko je napisao u komentaru dole ispod kako da znam koja je koja pesma, koja je rock, koja je ovo, koja je ono. Nacrtan je neki čovečuljak mali, tako mi je jedan napisao. Sada ne mogu stvarno se sjetim kako mu je ime, ja se stvarno izvinjam, ali eto, veliki pozdrav za tebe. Znaš, ti već sam, znači zna taj ko je napisao. Eto, jedan veliki pozdrav njega. I ovaj klip je prešao, brate mili, 1.17, ekstra, brate, ekstra. Ajde, idemo Open Music Collection. I sada, to je ovo, brate, da. Vidite, ovo je Blues, a ovo je, kao što vidite, ovaj čovječuljak i piše pop. To je to, brate. Znači, idemo ovdje na pop. Okej, idemo na karaoke. Okej, znači, tako se radi. Hvala ti puno, eto, pomogao si mi stvarno dosta. Tako da idemo mi odmah next. I ovako ćemo sada i Senovci malo snimati više pesma, da zarađujemo pare, da bi, kao što znate, kupili nešto. Što se tiče ovoga, neku gitaru ili tako nešto. Jej, koji ludak, brate. Okej. Koji ludak, brate. Dobro, završili smo sa pevanjem. Ću dobijem copyright zbog tebe. Au, brate, kako je dobro ovo. Okej, i jao, brate, ovo je veoma loše. Ali nema veze. Ne možemo lepo da spojimo. Ali nema veze, 39% interesovanja. I gledaj mi da mi moramo da kupimo neku novu mjuziku. 990 suba i Senovci, još malo pa 1000 suba, brate mili. Sad ne znam koliko smo, beše imali oko 6 miliona ili 5 miliona u prošlom ono što se bavili gamingom. Što je stvarno prošlo ono ekstra. Ovaj klip se, Senovci, kao što vidite, uploaduje. I sad mi ne možemo ništa da radimo dok se ovo uploaduje. Ne možemo da idemo u Go Shopping. Idemo, aj se ukulele da probamo. Da li će uopšte tako proći? Ako prođe, prođe. Ako ne prođe, šta da uradimo, ili tako? Ajde, idemo da odradimo i ovo. Mora da budemo dobar pevač, Senovci, mislim, ono. Znate kako već to ide. Okej. I ovo je sa ukulele, brate. Ne znam kako će ovo uopšte proći, ali nema veze. Evo ga, 1000 suba. Brate, bili 1000 suba. To je to. Ovo mi se ne slaže samo, nema veze, stavit ćemo malo ovako i to je to. Proces, opa, 53% interesovanja, ekstra, samo to se traži. Idemo sada, spavamo malo i Senovci i onda ćemo, oho, čekaj, poklončić bre, poklončić, opa, dobili smo, nove kartice, to mi se sviđa, brate, to mi se sviđa. 1077 suba. Dobro, dobijemo onako solidno broj subova, ali zato pregledi, Senovci, gledajte kako rastu. Ovo je stvarno neverovatno. Velikom brzinom rastu, naravno, to ste da kažem. Sad, idemo da jedemo opet. Pošto smo onako malo nekako gladni, taman će ovo da se uploaduje sada i mi ćemo biti spremni za kupovinu nove music grupe. Šalim se. Moramo da... Čekaj. Okej. Opa, to je to. E sad da vidimo šta je popunjeno. 14 dolara, 3 zvezdice, 41 dolar. Pa isto je 4 zvezdice, ali i na žuto. Šta je sad? Okej, brate. Da vidimo, brate, 41 dolar, ovi Senovci na zeleno, 4 zvezdice. Ovo ću da uzmem. Brate, 41 dolar, ovo će da prođe, znači, brutalno. Ovo to će brutalno proći. Morat ćemo i Senovci i da upgradujemo kompjuter, da nam se to što pre uploaduje i sve to. Okej. Uzmemo ove poklončiće. Brate, gledaj mi već 4. level, brate, čoveč. Okej, idemo open. Ajde, open. I sad ćemo ovo da snimimo. Hoću ovo da snimim. Idemo open, music collection, to je ovo. Okej, znači idemo ovako. Pa idemo jazz. Okej, idemo ovako. Start video. Da vidimo kako će sada ovo i Senovci proći. Nadam se da će ovo proći dobro nego ovaj klip, ali dobro. Imamo 859 pregleda, što je ono ekstra. 79 suba smo dobili tu.
Bro, tela peva, ovaj. Ajmo da idemo sad, da idemo kako će, baš me sad zanima kako će ovaj sada klip proći, to jest ovako ove pesme. Ćemo tako. Ne mogu, uka bi ovo mogao da okrenem nekako, ali ne može. Pa ćemo ovako, šta se radi, ne može nikako drugačije, okej. Okay. 57% interesovanja, dobro, nema veze. Dobili smo i još jedne nove kartice, senoci. Jo, evo je mama, evo je mama, beži, beži, jede, jedeš, beži, jedeš, beži, jedeš, to je to, pobjegli smo mami, pobjegli smo mami. Ne da ova vica tu da nas, ali ipak ona nas čeka ovdje. Da idemo, da radimo za 4 sata 20 dolara. Zabao sam nešto. 99 dolara. Stalo nam na 99 dolara, čoveč. Evo je, evo da. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, mama, okej, okay, mama. Ajde, idemo sada da, da učimo. Da, mislim, krenuli smo već. To je to. 1317 suba i senoci, 6256 pregleda na našem kanalu. Idemo sada da spavamo, pošto nas spava, pa ćemo da snimimo još neku pesmu. Okej, okay, ovdje ima 2 dislajka. Što ja, nije ono loše. Idemo samo kako će ići pregled i ovo. Okej, okay, nije loše. Nije loše. Da vidimo šta možemo new music video. Okej. Okay. U stvari neću. Ček. Moram naćemo nešto, nešto drugo, brate. Ajdemo go shopping. Da vidimo. Ovdje samo, ovdje slabo se dobijaju subovi, senoci. Stvarno ono, teško je. Znači teško je da se, da se zaradi. Subovi. Ili tako to na početku ili ko zna. Čekaj, non stop radio. To smo stavili beše mili. Nije, stavili smo rock. Ovako, eto, naučio sam, naučio sam. To je to. E sad da vidimo koja je dobra, brat. Sve su ovako loše, brat. Pop, 3 zvezdice, 13 dolara na zeleno je. Aj, uzet ćemo to. Jaj, ne seri, pokvario nam se kompjuter. Koliko sad plaćamo za ovog? Što će ne sada nam popravi kompjuter? Ne znam koliko plaćamo. Samo da ne plaćamo liko mnogo. Znači ako budemo plaćali liko mnogo, bit će zeznuto. Dim koliko će nam uzme. Koliko će nam uzme, prijatelju? Ništa. Dim koliko košta. Brate mili, 250 dolara, pa nemam ja te pare sada. Nemam ja para. Nama pop najbolje leži, brate. Znači, vrsta muzike pop. To nam nekako najbolje leži, tako ćemo to kupovati. Najviše, ali provalio sam i senioci, gledajte ovo sada. Kad idemo go shopping, pazi sad ovo. Ovdje nisu neki, vidite, po 3 zvezdice samo i slabo koštaju ove pop. Ali, na primjer, evo kad vidite, uzmemo u Cmok FM. U Cmok FM. I kao što vidite, ovdje koštaju dosta, ali to je jazz muzika. Znači, nije ono, imate i klasik. Nije to to. To nam slabo prolazi. Ali, izgledam da mi morat će kupimo i one instrumente i ono sve. Trebate, na primjer, senoci, znači, ako pevate jazz, mislim ovdje u igrici, ako pevate jazz, bukvalno lupam, treba vam gitara, razumete, ne mogu da pevam na mikrofon onako, treba nam i gitara, ali mi gitaru još uvijek nemamo, zato imamo tako slabo pregleda i ovo, tako da ćemo morati mi da kupimo i gitaru, kao što vidite ona košta 120 dolara, što je jako, jako puno, ali nema veze, skupit ćemo sve te pare i možda ćemo da uspijemo nekako, ok, idemo sada ovo, da snimimo, ovo je pop, idemo karaoke, start video. Idemo, ovo će mislim dobro proći, tako, i ići ćemo da radimo i senuci, da bi zaradili kintu i da kupujemo, kažemo, sve ovo, znači, bukvalno sve, i gitare i sve, sve da imamo komplet onako ekstra. 63% interesovanja, idemo publish video, ok, ne želim da mi budeš prijateljica. Nažalost ne. Jaoj, pa daj, senoci, ja sam zaboravio. Mi možemo ovdje sada da četujemo, da nađemo novu devojku. Oh yeah. Moram da pogledamo. Čekajte, samo trenutak. Imamo Zariju, Tiffany i Gerald. Ali kao što vidite ovo sve, opa, januaru 31. Je, meni je rođen u januaru 31. Hehe, imamo test. Ok, ajde idemo, ko je danas? 1.26, ajde idemo da učimo. Idemo da učimo, moramo da uradimo dobro kontrolni. Da. Kao što vidite, senoci, mi nemamo dosta prijatelja, sada imamo samo 3 prijatelja, ali poslije ćemo, kad budemo izlazili na one žurke, ono sve, imat ćemo dosta prijatelja. Okej, okay, music intro, brati, dobili smo i to.
Okej, okay, ekstra. Ovaj klip se sada uploaduje, ajde mi idemo spavamo, učili smo, pa ćemo poslije idemo da radimo, da uzmemo još para. Ajde sad da radiš za $35. Opa, povećalo se ovo sada ekstra, povećalo se, tako da možemo sada, brate, gledaj ovo, dislike, like, dislike, like, dislike. Čoveče, $134 imamo i Senovci, bukno sad možemo kupimo gitaru, ona košta oko 120, ja mislim. Tako da možemo bukvalno sada odmah da je kupimo, ali nećemo još. Znači nećemo još. Ekstra, brate, ovo, gled, 210 suba, ekstra, ovo je ekstra, brate. Idemo sada da kupimo odmah gitaru. Gitara, $120. Stani, možda ima ona... Electric, to. Ona je $210. Ovo nam treba, electric, bas, gitara, to nam treba. Okej, okay, i jao, zezno sam se. Ovdje nam treba ova gitara, znači ne treba nam ova, nego nam treba ona. Tako da ništa, skupljat ćemo $210 za ovu gitaru ovamo. Okej, dobro, 11.000 pregleda već, ekstra. To je to, opa, imamo još jedno ovo da odključamo. E sad, music skill, melody, ili ovo ćemo, to je to. Ajmo sada snimimo još jednu, pa ćemo da idemo poslije da spavamo malo. E sad, ajde snimimo ovo, brate. Ovo nam je prošli put ekstra prošlo. Ovo je jazz. Ok, jazz. Idemo sad na jazz. Idemo karaoke, ok. Idemo dalje. Idemo da snimimo ovo za čas. I onda idemo da spavamo pa ćemo da radimo. Znači moramo i Senovci da skupimo, kažem vam, za onu electric gitaru. Ok, ovaj klip se sada i Senovci renderuje. Mi idemo sada da ospamo malo pa idemo da radimo. Da, idemo da radimo. Ok. Idemo tu i idemo da dalje. 4 sata, $20. Ako nešto iz Senovci propustim, vi mi obavezno napišite dole u komentarima da bih znao za sljedeći klip. Eto, taj jedan lik što mi je pomogao, što je rekao za ovo da gledamo u čovečuljka, da li je ovo pop, jazz, hip hop muzika. On mi tu pomogao, eto, napisao dole u komentarima i hvala mu puno. Eto, još jednom veliki pozdrav za tebe. I pišite mi, Senovci, isto dole, kažem vam, u komentarima šta sam ja sada ovdje, šta je ovo? Šta sam ja propustio. I Insenovci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Nadam se da vam se svidao. Eto, vraćamo se malo sa YouTubers life-om. Samo dugo nije bilo. Evo nam je prijateljica. Pa rekao sam ti da ne dolaziš sada, prijateljice moja. Tako, Insenovci, to je bilo to. A mi se vidimo u sljedećem gameplayu. Do tada, jedan veliki, veliki pozdrav! Čekaj, stanite. Invite me na party. Može. Može. Ajdemo na party čisto, ajde. U stvari nećemo. Ovo ćemo u sljedećoj epizodi, da.